Izvini Milane, da šta će ti Andrija, takva prija da neko misli da su jebe sve kino nisi? Nikad ne bi dala nekome za pravo da koristi njegovo ime u ovoj svrhu. Valjda treba da bežiš od tih priča. Ja bih prvo žela naravno da ne pominjete toliko više njega. Možda što ti ali ja bih samo rekla da nisam kontradiktor na to za hotel i to, jer ja sam njega pitala, on je rekao da ostanemo i nakon toga mi smo još više podubili naš odnos i pričali o svemu i izbližili se i zato sam se razočarala ovde sinoć za stolom kad mi je tako nešto rekao. A ovaj, što se tiče, ja ne znam, evo, ako postoji poligraf ili... To si mu rekla, vidjet ćemo u sredu kod koje ćeš otići. Da, Biblijom, znači, ništa se ne može videti, da se čuju neki čudni zvuci i tako dalje, to ništa ne može dokaže da nešto je bilo, ja vrlo dobro znam da nije bilo ništa i meni je to najvažnije. Ja uopšte nisam pričala o tome. Pola ljudi poverat, pola neće. Tako da, nisam mislila svesno sad kao, nisam znala šta će biti. Ne znala sam ja, nisam ja glupava. Pa što si uradila to? To da će o meni povratiti, ne, to između mene i njega. Znači, to je totalna glupost, ja ovde se ne pravdam vama, niti me stvarno zabole se pravdam vama, niti bilo kome. Ja vrlo dobro znam da se ništa nije desilo. Ja ne mogu to da dokažem, a ne možete ni vi da dokažete da se desilo, niti ja mogu da dokažem da se nije desilo. To je fazno. Ali Kija, idemo pod pretpostavkom da se nije desilo. Evo ja sam za to da se nije desilo. Čemu onda sve to? Ti si za to da se desilo. Ne, nije se desilo, onda ste folirali. Što bi folirali tako neko? Pa radi priče! Pa šta će priče, ima dečka napolju za utvere? Samo dečka je, otkud ti znaš da to je i da li su ti dečko? Jelena! Ali onda je folirali. Da, postoji! Zatom, to mi priča. Jelena! Prvo! Onda si folirali! Da ste ovdje 100 puta rekli da je i priča slobe, hije namješ nešto tako.